mašta mi ne može ništa sviđao. Niti mašta mi ne može ništa sviđao. Ovo mačo, ovo je što ne mači. A ja sam vidio prima kad sam pisao kod pa uliče kod 43, a ja sam 46, ja sam vidio se makon kod. Kad je napravio da svi pogledaju, znaš, on je povukao i stavio ruku pozadi ređimu i ja i hoće ono jedan od ja čepa, imam dva čepa. Dva čepa, da kao da čepa, i hoće samo da nije